Znaš šta sam ja rekao na kraju razgovora, da ga gotivim, da mi je simpatično, nema. Samo klas. Samo klas. Klas, čist klas. Ej, slušaj ovo Miljana. Ajde da kladamo klas. Ej, slušaj ovo Miljana. Ajde da izađemo da ovdje da kladamo klas. To nije građansko, možda se proda, ali nije građansko. Ej, slušaj ovo. Rekao sam mu, gotivim te, nisi loš dečko, ali ti verujem samo 10%. 90% mislim da lažu. 10% mu veruješ? Da. Znači, ti si sve dobro. Da, ti mu ne vreš ni toliko. Ja mu ne vreš ni jedan. Ej, a slušaj ovo. Sve što je rekao, slavno ne. Tako je pričao neke bajke, on investitor i ovo, ono, radovi i ovo. Kaže, izvodeći? Ja mislim da on serviser klima. Ma ti kako hoćeš? Kako je veze ima ide, to ne znam. Neće on to da prizna. Ali ja to ne znam radi, ja bih volio da znam nekako. Ti zidaš. Ja princip za sve. Što Regure razume se u svašta, ali voli da laži. Čekaj, kako je bilo kad si ti rekla, pišite na gazdu? Šta ti rekla konobari? Da bebiću, kad ste pripričite na Nena, da gazu, šta je rekla ovdje? Da mora da se plati i da nije Nena, da je sve. Eto. Ali što bi Nena lagala to? Kad smo isto platili račun. Kad smo bili u kapičoni, kad sam otišla sama, konobarica je prišla i rekla, Boban je rekao da mora da se plati. Ja sam rekla, pišite na vlasnika, ona je rekla, Boban je samo ovdje vlasnik. Što bi Miljana tako nešto lagala? Šta da radi mi nešto lagala ovoliko? Što da radi da dođu i mozgu? Nemoj, a voli. Čekaj da te... A šta imamo od toga što... Ali ja imam, ej, Miljana, slušaj. Ja sam se dopisio. Miljana, ja imam predlog. Znaš kako... Sve pare što zaradite i ti, mama i on, da mu date i da ideš u gradu u Nišu i stanove da prodaješ. Nećemo više da ga vidimo. Ništa nije. Duvam, evo, direkt u glavu. Ej, ali slušaj ovo. Neće da smanje temperaturu 27 stepenima, evo ti izgleda. Ne, kažem, duvam u glavu. Ej, slušaj, šta sam sve nešto drugo da pita? A stvarno već sam pita. Što voli? Ja mu sam rekao, ako pored svi ti poslova, svi kombinacija, milijonskih kombinacija, ako ti si došao prošle godine da guraš milijardu i valjskim kolicima, ako si ti normalan. A šta kaže, volim je? Da, volim je, da. Što tako lažiš? Ti si patološki lažo. E, ali jedno ne laže, da te voli. To ja. Najbitniju stvar. Miljane, on je sve to ostavio, kombinacije, poslove, ovo. Kaže, s tatom je u dobrim odnosima. Samo da, to je to mišto. U dobrom odnosima si. Tako odnosio, odlično. Niti se čujemo, niti se vidimo. To je najbolji odnos. To je lije tako? Šta sam ja tebi rekao, čekaj da dođe bebica, takvog nisi vidio u životu. Mikica stalo meni govorio šta je ovo za ove ljudi, ja kažem nisi vidio, diška dođe doktor. Šta sam u odlučnim odnosima, niti se čuje, niti se viđa. Ej, a kako je mama rekla njegova temperatura, pa vi imate više neg mi. Da. Jao, Miki, kako bih poslata se. Šta? Coca-Colicu? Alkohol ne smiješ ni gledaj. Znamo, dok kada? Dok ne... Mikica, lepša ovako kosa, iskreno mi kaže. Pazi da ti kita ne ispadne. Pa vidiš kako. Ne, pa mora staviti to da se ne ispadne. To je mala kita. Mala kita. Nije valjda mala, Miljana. Nije, dobro. E, ali volite, meni on se, meni on na neki čudan način, jeste bolestno, on mi drag. Yes. Drag, nije, znaš šta je Miljana najbitnije, da nema ništa, da je golja, nema lošu dušu i nije loš. I upravuje ova, bolje grešna. A što mi ne kaže ja sam golja? Što ne kaže? Sad ćemo kad dođe ovaj... Miljana, kako mi je golja, živi kod tebe. Koliko je unojao love, ne računajući od zarade za reality, koliko je svojih para za vaš zajednički život potrošio? Šta je tebi rekao? Nije mi ništa, toga nisam pitao. Koliko je potrošio? Da li si ti finansirala život ili ovo? Nikad nisam pričao. Dobro, Miljana, ko je finansirao vaš zajednički život? Nije. Je li Miljana? Miljana, ko je finansirao vaš zajednički život? Marija. Ko je bio? Ti je li ovo? Marija, rekao ti. Marija? Koliko je on doprinio u kuću? Kaže u... 350.000 evra. Da.
Kaže, kupio, a neka ga, ne voli. Ajme da gledamo sad se tući. Ne, čekaj da dođe, ćemo svi. Ali sastava treba da se sastava. Niki, imam jednu kao mnogo predivnicu. Nema veze, to je dobro, znači da je zdrav. Znači da je zdrav. Jel se osjetili samo na polu? Znači, Miki, malo to ja otvoram vrata, gledam sam, prdno sam. Da, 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 on prolazi, vidim nešto se mršta, kad na prdno sam. Znam, prdno sam. Gde ćeš? Da gledamo, sad će ove doći. Neka vrata. Evo vrata, Miki! Evo, samo iz daleka, nemoj blizu, iz daleka, Mikice. Ali iz daleka neko će nas iznervirati, nekom ću šamar lupiti, nemoj. Mikice, samo iz daleka, moj. Samo iz daleka. Nema, iz udaraća, Zvezdane. Lupit ću šamar nekom. Vidjelo ome, gledaj.